Pomaže Bog, dobri ljudi. 11. mart, sreda, 2026. gospodnja godina, spoljna temperatura plus 18, 15 časova 4 minuta. Sada krećemo na svečani ručak, 16 godina od postojanja Udruženja osoba sa invaliditetom Feniks, na čijem sam čelu, i obeležavanje 8. marta sa našim cenjenim i poštovanim članovima i saradnicima. Sada okrećem kameru da vidite ulazak u novo kombi vozilo koje je Udruženje distrofičara dobilo zahvaljujući Ani Brnabić. Evo Žuba, evo Žule. Čekajte. Familija. Evo iza mogu vjernog pratioca Vasilija. Kombi je upaljen. Gde si, čovjek? Fiat. Može. Snimam ovo za jednog slepog Vasilija. On voli da čuje zvuk motora i voli da sluša platformu. Vasilije, ne možeš da vidiš, ovo je nova platforma. Ovo je mnogo dobra. Pozdrav za Vasilija. Pozdravljate Siniša, on je dugogodišnji saradnik Udruženja distrofičara. Ne znam da li on zna, pošto ti to voliš, razumeš li su ove kombi što vozimo, koliko kubika ima, štater, tvrti to? 2200 kubika. Čuješ, Vasilije? 140 konja. Zdravo, zdravo, dobar dan. Sad ćeš da čuješ zvuk platforme. Ova platforma je mnogo bolja nego u onim kombi vozilima GSP-a. I unutra su mnogo bolje ove veze za fiksiranje kolica. Da, idem. Ne znam što kliza, ali i ovde kliza pod, to je jedina mana. Ima ovo gvožđe, ovo gvožđe nije da su ga malo nečim narezali, pa ide. Ovo je strašno koliko je klizao. Ajde, malo ne. Ovo je pravi pojas za vezivanje, tako treba i GSP da nas vezuje. Evo vas je, čuo si kako se zatvaraju vrata. Pozadi, evo i ova vrata sa strane. 15:55, stigli smo u Maderu. Što bi rekli današnji klinci, fancy restoran. A mi malo ozbiljniji, ajde da kažem navodno ozbiljniji ljudi, znači kultni restoran, duge tradicije. Evo ovde smo. Ovde ulaz. Dobar dan ljudi. Dobar dan. Ana, kako ste? Dobro smo. Sanja, možeš Ani da daš to? Ovo, to je naša nova saradnica, lepe stvari radi, pa da vidite da će vam se dopasti. Hoćete da pomerim s jedne pozicije, pa mi recite gdje bi vam odgovaralo? Ajde tu. Hvala.